Voditeljku Jasminu Elabed izbacili su iz jednog beogradskog butika uz komentar da je Romkinja. Ona je odlučila da o svom iskustvu ne ćuti. Šta se tačno desilo, čućemo od Jasmine Elabed, a o tome ko je kriv za negativan stav prema Romima i kako da ga popravimo, govorit će Dženet Koko ispred Romske ženske mreže i Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Dobro jutro, dame, i hvala vam što govorite na ovu temu. Hoćete li, Jasmina, ipak vi da nam na početku kažete šta se tačno dogodilo i kako ste vi reagovali? Dogodilo se to da sam ja imala snimanje vezano za zdravstveni turizam i ušla sam u butik u koji sam inače stalno uzimala garderobu za snimanje. U tom trenutku niko sa mnom od organizatora, urednika nije mogao da ide. I zamolili su me da pogledam nešto od njihovih modela, da uslikam ako odgovara da kupim. Ja sam ušla u butik, pogledala sam haljinu i pitala sam onako ljubazno da li bi mogla da slikam. Oni su mi bezobrazno već u samom početku rekli ne može. Ja sam rekla ok, nije problem, nema problema. Da bi mi onda rekli a zašto vam treba slika, i ja sam računala to ko kažem zašto mi treba, da će mi pustiti da uslikam model. Onda su me pitali koja je emisija u pitanju, koja je produkcija u pitanju. Ja sam odgovorila da bi mi oni rekli da me nemaju u registru, to jest da nemaju ni tu emisiju ni produkciju u registru. Ja sam rekla pa nemate nas u registru zato što mi kod vas ne uzimamo na revers, vi nama niste sponzori, ovde uvek dolazimo i uzimamo za keš novac. Kako god, nemamo vas u registru, ja vas nikad nisam videla u našim modelima. To je sve bilo onako vrlo neljubazno, drčnim, bezobraznim tonom, nekulturno, neprofesionalno. Ja sam rekla, ok, gospođe, nema potrebe tako sa mnom da razgovarate, nikakav problem nije, sve je u redu, siću iz butika i to je to. U trenutku kada sam ja krenula da izlazim iz butika, njena koleginica koja je stajala pored mene je prokomentarisala gospođe s kojim sam ja pričala i ja citiram, da ne uvredim populaciju romske nacionalnosti, jesam ti lepo rekla da je ciganka čim je ušla u butik. I sve pokušavaju na istu foru. Kakva voditeljka? Ja sam onako zbunjena bila. Rekla sam, ok, nemate potrebe tako da razgovarate sa mnom, vi ne znate ko vam je ušao u butik. Izašla sam iz butika onako poprilično ponižena, ljuta. Mnogo sam se loše osjećala. A moram da napomenem, to sam zaboravila, da napomenem da sam ja u tom trenutku, dok je ona sa mnom razgovarala, uzela svoj mobilni telefon i počela da se pravdam. Pokazivala sam je slike iz mog mobilnog telefona gde sam ja u njihovim modelima, gde su bila dodela Zlatne amfore za najbolji turizam iz 2021. gde su mi gosti bili ambasadori, ljudi iz ministarstva, turističke organizacije. Ono što je takođe potrebno, možda i nije čak u stvari potrebno reći, vi ste iz Libije, niste Romkinja, već Mjeleskinja. Iz Libana, otac mi je Libanac, majka mi je Srpkinja. Da, i odlučili ste da ne ćutite baš iz tog razloga što ste mogli da pretpostavite sa čime se tek susreću ljudi koji jesu romske nacionalnosti. Mi ćemo nastaviti priču sa vama, ali bih hvala da čujem i vas, Dženet, kako ste vi reagovali kada ste čuli ovu priču. I koliko su ovakve priče zapravo česte? Pa da, ja sam se zahvalila Jasmini što je javno govorila o tome, da prosto znaju ljudi da se to zaista dešava Romima i Romkinjama na svakodnevnom nivou. Dakle, njih nema ko da čuje, sem naravno tu je Brankica kome mogu da se obrate, ali većina njih ni ne zna za tu informaciju. Tako da, to je samo pokazalo naše stanje u društvu, da nemaju obzira, dakle, i ne ulaze ni dublje u priču, ni ko je, ni šta je, nego odmah na prvu loptu na osnovu izgleda, što je jako tužno za toliko ono vremena koliko živimo svi zajedno, i Romi i drugi narodi. Pritom ona je bila skroz, kako da kažem, ljubazna. Nisu imali osnova prosto. I to njihovo izvinjenje posle opet je onako, nije nekako... Pričat ćemo o izvinjenju. Sa čime se sve susreću Romi u Srbiji? Kakva je to diskriminacija?
Šta je ono što njih najviše pogađa? Koja je to reč, koji je to postupak ili... Pa da, postupak. Čak ne dođe ni do reči, ja mislim. Nego je to jedno sklanjanje ili prosto... Nipodaštavanje. Nipodaštavanje, da. Kada govorimo o Romima, imaju mnogi i tu podeli kao Romi i Cigani. Znate. Mislim, možemo da gledamo i kao Srbi i Srbende. Ne znam. To je opet do čoveka, kako ko gleda na čoveka, na drugog čoveka. I ono sa čime se oni susreću je zaista na svakodnevnom nivou. Počeći od toga, dakle, deca kada krenu u školu, o tome smo već dosta i govorili, ali uvek treba spominjati, dakle, pre svega, ako mi podržimo romske učenike i učenice na samom početku njihovog, da kažem, osposobljavanja, mi smo već dosta uradili da se oni izbore za sebe, da ne moraju posle da dolaze u situaciju, da se raspravljaju sa radnicama i u zdravstvenom sistemu dalje i u obrazovnom dalje u pronalaženju posla. Jedno ste pričali kod nas da su ljudi neretko vama govorili, juni smo znali da ste Romkinja, sa iznenađenjem su to govorili, kao da je to nešto što menja vas kao ličnost u njihovim očima. Pa ne, prosto opet dolazimo do toga da je neverovatno da se jedna Romkinja obrazuje i da lepo govori, da se lepo oblači i da ima situiran posao. To je ono što mi moramo da menjamo, ali opet moramo zajedno. Dakle, ne mogu Romi sami, baš zato što su nevidljivi u očima i naroda i zakona, a to je ono što možemo svi zajedno. I počeći od ovako, možda nekome na izgled nebitne priče, ali zapravo je to bio možda i vrh. Da, ali Jasminu je ovo jako povredilo i ona skoro žena da je zaplakala dok je pričavala ovu situaciju. Hajde čujemo vas, Brankice. Da li smo kao društvo nazadovali u pogledu diskriminacije po nacionalnoj i verskoj osnovi? Korak napred, korak nazad, nekad dva napred. Nekad dva unazad. Nekad dva unazad. Ali evo, ja bih prvo da se zahvalim Jasmini što je odlučila da ovo ne govori javno i da kažem da je mene kao ovde... Verujem da i vas, smo nazve predstavnice većinskog stanovništva. Mene je sramota kada čujem ovakvu priču, bez obzira što ne snosim ličnu krivicu, ali mene je sramota kada čujem da moji sugrađani koji su Srbi i Srpkinje se tako odnose. Naravno, ja ne znam ni koje nacionalnosti, nije ni bitno, je devojka u butiku. Ali je vrlo važno što je Jasmina odlučila da progovori, bez obzira što ona nije Romkinja, svejedno je, zar je to bitno. Moramo da prevaziđemo te predrasude u našoj glavi i da vidimo prvo samo čoveka, ljudsko biće, ženu, čoveka, dete, dakle da vidimo ispred sebe samo ljudsko biće i da ne razmišljamo o tome koje su oni vere, nacije, rase. Ovaj primjer nije nebitan zato što je vrlo tipičan, jer je to ono što je Janet opisala nekada ga je to i vrlo često je ta diskriminacija neverbalna. Dakle, to je nešto što vi osjećate i što jako boli i što ostavlja tragove u našoj duši, posebno kad ste dete ili kad ste mlad čovek i nemate još uvek vaše formirane stavove i jeste od ključnog značaja da prvo to ispravimo u sistemu obrazovanja i da učimo našu decu i mlade da je ta različitost nacija i vera bogatstvo zapravo i da se drugačije se inače odnose deca uglavnom drugačije kada su imali prilike da tokom odrastanja imaju u svojoj blizini neko dete, devojčicu ili dečaka koji su Romi ili Romkinje i da vide da su to samo ljudi i da niko nije birao kod kakvog značaja, to smo nazve mogli da biramo gde ćemo da budemo rođeni, ko će biti naši roditelji ili Jasmina, da li ona mogla da sanja da će njen otac bude Libanac, majka, Srpkinja, svejedno mogla da bude i obrnuto, ili i Janet i ja. Mislim da smo mi zaista samo ljudska bića i da moramo da izmenimo tu paradigmu. I najveću negde odgovornost snose zapravo upravo mediji, kultura, obrazovanje. Naravno, to su te tri glavne sfere koje su od najvećeg značaja za uopšte formiranje našeg identiteta. A nije ni čudo što je taj stav bio takav. On se u poslednje vreme menja. Evo i mi danas razgovaramo u vašoj emisiji. Ja i Janet i ja smo imale prilike, mislim da smo prošle godine bile kod vas. Pokretale smo te teme. Ali sada imamo ipak jednu drugačiju. Moram reći da je u tom delu
korak napred, možda i više, više koraka napred, da budemo realni. Mnogo toga se ipak promenilo. Evo, gledam ispred vas ovde sve novine, Informer i Srpski TV, Blic. Mislim, sve jedno, ne mislim samo na naslovne strane. Ranije ste vi imali prilično negativne tekstove i one odrednice. Došlo je do krađe na Novom Beogradu. Rom je ukrao. Počinilac, da. Da li se to piše kada je počinilac, nije bitno, Srbin, Mađar? To je ono što kaže Albanci. Da. Zašto se ne napiše onda kada su dobri? Međutim, toga je sve manje. Mnogi dnevni listovi su se izvinili. Mi smo imali postupke, smo vodili. Vodili smo. Mislim da je pre neku godinu bila i vaša televizija. Bile su i dnevne novine mnoge. Ali su se izvinjavali i negde su rasvetlili to i prihvatili koliko je... Prvo, diskriminacija je zabranjena našim zakonom. Da mi ne bude da sada smo sve unazad. Mi imamo jedan vrlo dobar taj antidiskriminacioni pravni okvir. I moja reakcija institucije koju vodim je bila poziv Jasmini, mi smo se Jasmini obratili preko Facebook naloga kada smo pročitali priču, da ukoliko želi da nam se obrati, da smo tu i ostavili smo kontakt telefone, ali ja razumem, samo da kažem da ja razumem Jasminu. Već si povređen, već si ponižen, već ti je teško i onda sada od pomisao u instituciji u kojoj se često nema poverenja, ali ću da iskoristim ovu priliku da... Evo, Jasminu razuverim. Pa da čujemo Jasminu. Samo da razuverim Jasminu i sve ostale, da ako nam se obrate, da je procenat postupanja po našim preporukama od 80% do 90%, i u tom smislu je važno da se rešavaju ti individualni slučajevi. Hvala vam, Brankice. Jasmina, samo da čujemo od vas nastavak ove priče. Šta se dalje dešava? Nakon što ste izašli iz butika, vi ste svoju priču podelili na društvenim mrežama. Tako je. Ja moju priču sam podelila... Nisam odmah, znači nisam to radila ni u revoltu, ni u besu. Prosto sam razmislila šta bi bilo da je neka druga devojčica, gospođa žena, ušla u butik koja je druge boje kože, druge nacionalnosti. I rekla sam neću više da ćutim, s obzirom da sam se ceo život suočavala sa takvim vrstom diskriminacije. I objavila sam priču na Facebooku i priča je ubrzo postala viralna. Ljudi iz butika su to videli. Tako je. I izvinuli su se na jedan jako... mogu slobodno reći sraman način. Prvo izvinjenje je bilo da nisu imali nameru mene lično da uvrede, što je napravilo još veći, ne znam, to ja treba njih da pitam koga. Da, ako je bilo vama upućeno, kako nisu hteli vas lično. Da, to su se javno izvinuli, znači na postu, da mene nisu imali nameru lično da uvrede i onda je to napravilo još veći revolt na Facebooku, to je onda još više odjeknulo. Ja se nisam oglašavala povodom toga. Da bi drugo izvinjenje usledilo da me pozivaju da dođem na kafu i da probamo da rešimo nesporazum koji se desio i nenamjerno izazvana situacija. Ja opet se nisam im odgovorila na poruku. Ja s njima nemam nameru da pijem kafu. Da, rekli su mi da nastavimo da sada vrlo uspešnu... kao i do sada uspešno saradnje. A oni nisu ni znali za vašu saradnju zapravo? Koju saradnju? Ja s njima nisam imala saradnju, ja sam ulazila kao kupac, kupovala garderobu i to je to. Mi nikakvu saradnju nismo imali. Njihovo izvinjenje je vrlo sramno. Oni su priznali svoju krivicu, priznali su svoju grešku, a izvinjenje je, slobodno mogu reći, sramno. Jeste. Hvala vam što ste bili moja gošća Jasmina. Hvala i vama Brankice i vama Janet. Nadam se da su... svi naši gledalci sada i čuli ovu priču, da se ovakve stvari jednostavno neće dešavati. Niko ne sme da bude diskriminisan bez obzira na to koje boje kože ili verske nacionalne. To je zabranjeno našim zakonama i ne bi bilo loše da naučimo da izvini. Samo prosto se kaže izvinjavam se što sam vas uvredio. Jeste, i da pomognu nešto romskoj zajednici, a ne da kažu izvinjavam se ako vas je uvredilo, pa pobogu ako me je uvredilo, pa kažite lepo, lepo izgovorite, izvinite. Zar je tako teško reći izvinjavam se što sam pogrešio, pogrešila? Ali onome koje je krivo, očigledno, jeste. Nama nije ovako. Pa kad ste krivi. Ima načina da to isprave ako žele. Evo, slobodno kaže Janet. Evo ja bi da kažem. Ja sam razmišljala način na koji bi oni mogli da isprave svoju grešku, krivicu. Kako bi ja jedino izvinjenje prihvatila od njih je da za dete kome je najhitnije i najpotrebnije lečenje trenutno, postoje fondacije, neka pogledaju, znači da ne bude da ja biram, uplate određenu sumu novca, da napišu na priznanici da je
svrha uplate i javno izvinjenje za to što su radili, neka objave javno, ja ću to da podelim na Facebook stranici, eto da pomognemo nekom detetu da prosto spasimo nečiji život. Što se tiče mene, to je jedino izvinjenje koje bi ja od njih prihvatila. Pošteno. Hvala vam, Jasmina. Hvala još jednom, Sina. Hvala vama.